Rode koje svijaju gnezda u naseljima i pored ljudi nisu retka i neobična pojava. Međutim, dolasku jednog para svake godine, koji pokušava da se nastani na Ljubićkeju, posebno se obraduju žitelji ovog dela grada, ali i mališani iz preškolske ustanove Mimiland, jer im donose lepe vesti. Upravo zbog toga što nikako nisu mogle da pronađu svoje mesto gde bi se skrasile, iz društva ljubitelja ptice i prirode Sove na oprezu, rešili su da u saradnji sa lokalnom samoupravom, mesnom zajednicom Ljubićkej i Mimilandom, podignu banderu sa gnezdom kako bi na proleće rode imale stanište. Da li ti znaš šta su to rode? Da. Šta? Ptice. Da li si nekad videla rod? Da. I kako izgleda? Bele boje. A kakav je kljun? Narandžast. Da li ti znaš šta su to rode? Da. Ajde, opiši mi kako izgleda ta roda. Slobodno, Jovane, slobodno. Bele boje, ima narandžan kljun, crne oči. Jel ume da leti? Da. A gde je ona sada? Na jugu. Zbog čega je otišla? Zbog zime. I kada će da se vrati? Te kad bude proleće. A šta ste vi to danas videli? Šta su one čike radile? Pravile gnezdo. I to će rode da budu sad vaši drugari ovde, komšije, jel? Da. Rode ptiće, mi smo danas za njih napravili gnezdo. Da li ćeš kad se pojave rode da im daš imena? Da. Kako će da se zove? Ne znam. Ne znam kako će da im dam imena. Iz Mimilenda kažu da će dečica, kada rode dođu u komšiluk, odabrati imena za njih, u nadi da će doneti nove mališane u ovu preškolsku ustanovu. Danas smo imali odigravanje zajedničke akcije postavljanja korpi za rode u organizaciji Društva za zaštitu, odnosno ljubitelja ptica, Sove na oprezu i naše ustanove Mimiland, preškolske ustanove Mimiland. Danas smo zajedno, zahvaljujući njima, uspeli da izvedemo akciju dovođenja dece, naučili smo nešto o rodama, o zaštiti ptica, pošto su rode kao u pesmi, kako pesma kaže, decu ne donose rode. Naše dece još uvek veruju da rode donose decu i zajedno ćemo sutra sa njima imati akciju družiti se sa rodama tokom likovnih aktivnosti. Ovo je nastavak redovnih aktivnosti društva ljubitelja ptice i prirode Sove na oprezu u pomoći pticama. Četvrta je platforma, to jest veštačko gnezdo, prvo na gradskom području. Jedno se nalazi u Bresnici, dva u Mrčajevcima, a u planu je, kako istakao predsednik društva, da se u narednom periodu postavi jedno uzvodno od Keja i jedno u Košutnjaku. Dogovorili smo se da ovu platformu postavimo, jer je sve veća potreba za gnezda roda. Ima negde oko skoro 400 gnezda južno od Save i Dunava, zabeleženih do sada. A ostale rode, najveći deo su gore u Vojvodini, ali ovde u našem kraju je bilo pokušaja gnežđenja na privatnim kućama, na nekim odžacima neuspešno, tako da evo na ovaj način pokušavamo da im pomognemo. Prošle godine je negde u aprilu, maju mesecu jedan par roda je baš kružio ovde nad ovim krajem, a mi smo i u saradnji sa Društvom za zaštitu i proučavanje ptica Srbije osmišljavali gde bi to moglo da bude, pa nam je ova lokacija ovde bila kao prva. Rode biraju bandere zbog visine, jer time čuvaju jaja ili mlade od potencijalnih napadača, ali i zato što vole da budu u ljudskim naseljima. A naš narod veruje u simboliku. Ako je gnezdo puno ptića, kuća će biti puna dece. Ostaje da sačekamo do proleća.